Šta? Ko kuca tamo? To su kod mene. Ćao, čao. Uzmi pare. Evo vaše poručbine. O, kakva teška kutija. Šta je to? Sad ću da vidim. Aha, ovdje je sve da bih napravila krevet iz snova. Wow, kakvo veliko pače drveta. Stavit ću ga na pod. Šta to planira? Joj, potpuno zaronilo u kutiju. Odlično, evo moje ograde. Oho, kako je velik. Skoro sam sve izvadila. I naravno, instrumenti. Joj, bolelo je. Sklonit ću kutiju, smeta mi. I šta će sada raditi? Graditelj Mary kreće da radi. Dakle, stavit ćemo ovo ovako, a ovo ide ovdje. Baš joj dobro ide. Uskoro će biti još bolje. Da, ja sam veoma talentovani graditelj. Krevet na sprat je gotov. Od uvek sam htjela takav. Šta? Sad je njen krevet mnogo bolje od mog. Nema veze, imam ideju. Sad ću ulepšati svoj krevet. Kupiti, da, sad čekam kurira. Zdravo, momci, izvolite. Brzo unesite. Gotovo, gospođice. Wow, baš lepo. Da. Krevet je postavljen. Još malo lepote. I dodat ćemo malo svetla. Slatke slike kako bi kućica bila još ugodnija. A sad uključujemo. Da, ispalo je super. Oho, to je neverovatno. Hej, zatvori usta, cimerko. Pa, ko sad ima najlepši krevet, jeli? Juj, boli. Šta tamo radi moja cimerka? Hej, šta gledaš? Šta da smislim? Da, znam. Uzet ću rekvizite svuda. Naprimjer, ove zavese su baš dobre. O, i ovaj stolnek će također trebati. Ja nemam mnogo novca, ali imam fantaziju. Mislim da je baš lepo. Odlično, nije ništa gore nego kod Jennifer. Joj! Hej, Mary, šta to bacaš? Odakle ti ove divne zavese? A sad ide stolnjak. Od njega ću napraviti viseću mrežu. Wow, tako je udobna. Baš je lepo odmarati u njoj. Zdravo, cimerko, kako si? Baš je dosadno. O, imam ideju. Sad ću naručiti nešto mnogo dobro. Mary će mi zavidjeti. Da, dolazim. Dobar dan, gospođice, vaša narudžba. Hajde, brže ga instalirajte. Ovdje. Naravno. Sve je gotovo. Evo vaše plate. Hvala. Ćao. Halo, čekam vas sve na žurku u mojoj sobi. Ćao, devojke. Pogledajte moju kućicu. Fantastična je, Jennifer. Da, mnogo je dobra. Kod nas je VIP žurka, niko više ne sme da ulazi. Neka zabava počne. O, pala mi je na pamet odlična ideja. Sad ću. Stolnjak. A sad posuđe. I moji dobri, verni prijatelji. Šta je to izmislila opet? Pojačat ću muziku. A, šta je bilo? Kako ti se sviđa ovo, Mary, a? Gotovo. Preduzimam ozbiljne mere. Obezbeđenja? Da. Kod njih je preglasna muzika. Smeta mi da spavam. Da, evo ga. Dobar dan. U čemu je problem?
Pođite sa mnom, pokazat ću vam sve. Evo ih, kaznite njih. Sad ćemo sve srediti. Šta se ovdje dešava? Hej, ko ste vi? Dobio sam žalbu na vas, gospođice. Jel da? Znam kako da rešimo taj problem. Izvolite. Pa smatram da vaša muzika i nije toliko glasna. Nastavite zabavu. Hej, što je to? Znam. Onda ću napraviti svoju žurku. Imam svetleći globus. A sad ću napraviti od ovih CD-ova nešto zanimljivo. Sigurna sam da će Jess biti oduševljena. Odlično. A sad lepim delovi CD-a na globus. To je to. Super disko kugla spremna. Sad je atmosfera zabave uvek uz mene. To. A od ostalih CD-ova ću napraviti ukras za zid. Odlično, moja soba blista. I sad je vreme da uključim muziku na najjaču. Neka zabava počne. Što se tamo dešava? Oho, kod Mary je baš cool. Hajmo kod nje. Ćao, došli smo da vidimo šta imaš ovdje. Šta još da smislim? Znam, imam kutiju sa sijelicama. Kako su ekstra. A sad će mi trebati kabel. To je to, rasveta je spremna. Samo da je okačim. Šta je opet smislila? Odlično, svaka mi čast. Obožavam svoju kućicu. Radnik, brže ovamo. Uđite. Treba da sve sija ovdje. Kao kod moje cimerke, čak i bolje. Da, to mi je trebalo. Čestitam, sve radi kako treba. Uzmite pare. Hvala puno. Kako lepo. Bolje nego kod tebe, da? Jao, Jennifer, nešto se dešava. To je požar. Imamo vatrogasni aparat. Sad ću. Moram sve ugasiti. Ne boj se, Jennifer, sve će biti u redu. Gotovo. Ali moja kućica je uništena. Izvini, Jennifer. Ali možeš da živiš kod mene? U redu, hajmo kod tebe. Kod mene je također super, zar ne? Da, baš je slatko. Upoznaj moje plišane prijatelje. Ti? Dakle, junaci imaju odgovoran zadatak da nahrane bebu. Šta hoće da jede? Beba želi pomfrit. Ništa teško. Sad ću spremiti. Da, znam recept. Čini mi se da treba sipati ulje. Sipat ću što više, bit će ukusnije. Tako će se sve sigurno dobro ispržiti. Sipat ću cijelo pakovanje. Unuko, šta to radiš? Jao, sad će izgoreti. Treba brzo ugasiti vatru. Jao, u receptima sa YouTube-a to nije bilo. Mogla si da spališ celu kuhinju. Bolje uči od bake. Sad će baka pokazati kako treba. Treba uzeti sasvim malo ulja, smanjiti vatru i staviti krompirići. Eto, može se staviti na tanjir. Uf, baš je lepo ispalo. To je sve za moju unuku. Još samo da dodam kečap. Pomfrit i kečap su savršena kombinacija. Jao, koliko kalorija ima u ovom jelu. Sad ću i ja pokazati kako treba. Sklanjam višak ulja. A sad ću umotati krompir u slaninu. Ovako.
Gore sipam kap džema od brusnice bez glutena. I za ukras ide rozmarin. Kulinarsko remek delo je spremno. A ja sam smislila nešto bolje. Marshmallow od banane baš liči na krompir. A ako još dodam sirup od jagoda, izgledat će kao pomfrit sa kečapom. Moja sestra baš voli slatko, sigurno će biti oduševljena. Konačno je sve spremno. Bebe se već načekala. Bakino jelo je prvo privuklo pažnju. Klasični pomfrit i kečap. Bebi se dopalo. Pitam se da li će se joj svidjeti jelo za gurmane. Kuvar je uzeo neobičan recept. Ali, nažalost, nije se dopao bebi. I ostao je poklon od sestre. Liči na krompir sa kečapom, ali to je... Da, to je marshmallow sa sosom od jagoda. Preostalo je zabrati pobednika. Bakino jelo. Da, svaka mi čast. Jo, moje leđa. Šta sad želiš da jedeš? Oho, beba želi suši. Šta je to? Ne znam kako se to sprema. Pokažite baki šta treba raditi. Prvo treba skuvati pirinač na poseban način. Gotovo, dalje radi sve sama. Dobro, baka zna da kuva pirinač. Fuj, suši sa gadnim algama? Ne, bolje ponovo da napravim nešto slatko ili kiselo. Uzet ću ove kisele trake, dodat ću šlak umjesto sosa, umotat ću žele oko i nekoliko bombona Haribo. Da li ste nekad vidjeli takvi suši? Sad treba uzeti list alge nori i presjeći ga na pola. Suvijelo mi se. Kako si uspjela? Jer sam ja profesionalac, bako. Dalje sve treba staviti i oblikovati u rolnu. Uvijam i sečem. To je to. Klasični suši Philadelphia sa džumbirom i wasabijem su spremni. Prijetno! Baka ne može da napravi ovi vaši suši. Ne oblikuju se. Znam, strpat ću punjenje u krastavac. Biće i ukusno i zdravo. Dobro je da sam se setila toga. Vreme je da se proba. Eci, peci, pec. Prvo ovi. Suši od kuvara izgledaju savršeno. Ukus je također predobar. Oho, kakvi veliki i lepi suši od sestre. I mnogo ukusni. Tako su ukusni da ih beba odmah bira za pobednika. Pa jao, nisi ni probala moj. Hej bako, probudi se. Unuka ponovo želi nešto ukusno. Ali ne da jede, nego da pije. Ovo je moj omiljeni desert. Treba će nam nekoliko kockica leda. Sipat ću u čašu što više čokoladnog sosa i dodat ću mlečnu čokoladu od Starbucksa. A sad ću napraviti mlečnu penu. Šta je ovo? Izvini, bako, nisam namerno. Kakva je to kesica kod bake? Kafa 3 u 1? Da li će stvarno to dati svojoj unuci? Ajoj, ali izgleda da se baki sviđa ta kafa. Sad će dodati šlak. Često spremam sebi takvo piće. Usput, ne treba zaboraviti na sebe. Dodat ću još Oreo kolač. Takav koktel treba piti kroz slamku. To je to, moj mlečno-čokoladni koktel je spreman. Ko tako sprema kafu? Užas! Potrebna su sveža zrna kafe. Izmerit ću sve. A sad ću da sameljem zrna i ukuvati prah. Moja kafa će biti mnogo dobra. To je to. Još samo da je ukrasim mlečnom penom. Za razliku od vas, znam kako se pravi. Ja sigurno neću nikog poprskati.
I ukras u obliku pahuljice. Odlično. Prošli put se joj nije dopao tvoj ukras. Oh my! Vreme je da probaš pića. Izabrala je najlepšu čašu. To je divan koktel. Još i kolač ima. Super. Ali to se ne može reći o kafi iz kesice. Da li je baka htjela da otruje svoju unuku? Kafa od kuvara nije loša, ali ništa neobično. Beba bira ovaj prelipi koktel. Da, opet sam pobedila. Sljedeći zadatak za vas. Vafle. Šta je to? I taj recept znam. Razbijem jaja. Dodajem šećer. Sipat ću što više da vafle budu slađe. I mešam. Umorila sam se. Dosta je bilo. A sad se može dodati brašno. Apči! Jao, bako, žao mi je, opet sam te uprljala. Što više brašna, više će dobiti vafla. Mada, ipak je to previše. Vratit ću višak. Tako sigurno ništa neće napraviti. Ali stari bakin recept će sigurno uspjeti. Eto, sad mogu sipati testo u aparat za vafle. I ja sam skoro završila. Odlično mi ide. Čime to hranite, dete? Treba jesti zdravu hranu. Šećer mi neće trebati. Bolje da uzmem tikvicu. Na rendaču joj dodati jaje i umesiti to sve. Uradit ću to brzo uz pomoć miksera. To izgleda baš ružno. Sad treba ispeći ove zdrave vafle. Oho, svi imaju tako različita jela. Kakav miris, sama bih sve pojela. Ukrasit ću svoje vafle šlagom i voćem. Ovako. Šta je to? A, to mi treba. Med i malo maslaca gore. Jao, kako dobro. Oh my! Vreme je da izvadim vafle. Zelene je boje zdravlja. Sad treba to lepo servirati. Dodat ću malo zelenila. Belisimo. Opet ona sa svojom zdravom ishranom. Evo, jedi, unuko. Ove vafle izgledaju tačno kako je htjela. Ali šta je to unutra? Joj, ljuska od jajeta. Treba biti pažljiviji kad kuvaš. Šta je to zeleno? I neka trava na vrhu. Ipak će probati malo. Ukus je odvratan, nažalost. Šta očekivati od ovog jela? Wow, izgleda da je malo oduševljena. Pa, sve jasno. Evo pobednika. To je moje jelo. Baka je to spremila.